Poštovani gledalci, dobrodošli na Prvu televiziju, dobrodošli na Slobodnu zonu, ekskluzivni intervju sa Nebojšom Čovićem, predsjednikom košarkaškog kluba Crvena zvezda. Gospodine Čoviću, dobrodošli u Slobodnu zonu. Bolje vas našao, hvala na pozivu i dobroveče i vama i gledalcima. Za početak, onako kako biva. Prvo, želim da vam čestitam osvajanje ABA lige. Pobedili ste sinoć Budućnost u prepunom, krcatom Pioniru. Hvala vam puno. To je za nas vrlo značajna i velika pobeda, jer je potvrdila da smo uspeli u ovoj sezoni, koja je neobična po mnogo čemu, izuzetno teška i specifična, da sva ta zla pobedimo i da prebrodimo. Vrlo je bila turbulentna za nas i sa promenama trenera i velikim brojem igrača i tako dalje. Ali mislim da smo na kraju uspeli da napravimo jedan sjajan rezultat, da osvojimo ABA ligu po peti put, a time i obezbedimo kontinuitet nastupa Crvene zvezde u Euroligi. Videli ste i sami da je atmosfera u Pioniru bila izvanredna. To je bilo nekde između 4.000 i 5.000 gledalaca koji su mogli da uđu samo ako su vakcinisani, ako imaju negativan PCR ili negativan antigen ili ako imaju potvrdu da su preležali koronu. Znam da će biti i ovakvih i onakvih priča, jer kakvi bi mi bili na ovom prostoru da ne pametujemo posle svega. Tako je. Ali, eto, hvala na čestitkama. I naš stručni štab, igrači, kompletna uprava, menadžment je odradila ogroman i veliki posao, ali da vam pravo kažem, život ide dalje. Nas čeka u ponedeljak već utakmica Super lige, domaće Srpske lige, da imamo ambicije da i tu zapostavljate li to takmičenje? Titulu. Pa ne. Znate, Crvena zvezda je gladna trofeja. I uvek će biti gladna, ma koliko da ih ima. Tako da idemo da osvojimo i taj trofej. To bi bila tripla varijanta u ovoj sezoni. A ova tri prsta puno znače, ali tako? Da, tako je. Tako je. Znači u Crnoj Gori, znači u Srbiji. Svuda. Apsolutno. Rekli ste sami da je sezona kao sezona bila puno turbulentna. Kako sa ove vremenske distance gledate ovu finalnu seriju? Bilo je teških riječi i teških optužbi posle treće i četvrte utakmice u Podgorici. Kad je suđenje u pitanju? Ma generalno da vam kažem, ja uopšte nisam bio iznenađen. Očekivao sam tako nešto, ali iskreno onako kao čovek koji je jako dugo godine i u košarci i u javnom životu i sa legitimnim i obrazovanjem i zvanjem i ostalim stvarima, mislio sam da su ljudi malo mudriji, da smo naučili neke lekcije. Ali kad imate, da ne kažem sukob, nije sukob, ali kad imate na drugoj strani ljude koji su bahati, koji su arogantni, koji su raznoraznim kanalima stekli nekakvi ili došli do nekakvih moći i kad misle da mogu da maltene uriniraju po ljudima, onda, evo sad, iako ne spadam u neiskusne, posle skoro 50 godina košarkaškog staža u košarci, uverio sam se da su takvi nepopravljivi. Naime, oni su samo popravljivi ako više nisu na tim mestima. Tu prvenstveno mislim na čelne ljude u Budućnosti. Inače, čestitam stručnom štabu Budućnosti i igračima Budućnosti. I puno mi je srce, verujte mi, što su se oni, ti momci, i naši, i njihovi, i treneri, ponašali u sportskim okvirima u onako pregrejanoj atmosferi. Znate, prve dve utakmice u Beogradu su prošle gotovo bez ikakvih problema. Jako je teško sprečiti neke verbalne varijante u navijanju. Ne kažem da ne treba da se borimo, da dođemo do nečega što je normalan sport. Ali to kod nas očigledno ide sporo. I očekivali smo da će u Podgorici na trećoj i četvrtoj utakmici biti neka normalnija atmosfera. Pri tome, vi značite da Crvena zvezda mora da konsultuje naše bezbednostne organe. Pre nego što smo krenuli za Podgoricu, napravili smo konsultacije i kao onog decembra kada nismo putovali, kada su, ne znam, oni znamenite, one ličnosti crnogorske policije, a boga mi i podzemlja, Lazović i Beljović i tako dalje,
nama kao garantovali bezbednost i očekivali da ćemo mi kao srpski klub slušati sad njih. Doći njihovu riječ. A pri tome smo prošli pljuvaonicu sa njima i sa njihovim sinovima, funkcionerima, jel? DPS-om, pretežno domestimično ili skroz. I sad smo dobili informacije šta nas otprilike očekuje na, ako budemo otišli u hotel Podgorica. Nekako se stalno gađa naše gostovanje sa nekim značajnim datumima. Da. U ovom Mislite slučaju, da je to slučajno? U onom prvom slučaju bili su izbori. Tako je, za gradonačelnika Podgorica. I predsjednički. I predsjednički izbori, tako. I ta pobjeda budućnosti u onakvim uslovima, u onoj haosu, je dala Đukanoviću, ja mislim, 3-5%. Nikad se nije zahvalio za to, naravno, teško očekivati od takvog čovjeka. Sada je bila proslava dana nezavisnosti Crne Gore, protiv koga ja nemam ništa zapravo. Crna Gora je država odavno kao Stara Srbija. Država, naš drugi problem je što smo stalo kroz istoriju, i jedni i drugi, naravno, predvođeni Srbijom, pošto je mnogo veća, gubitnike privodili ka nama i proglašavali pobjednicima. Ali sad, dobro, to su istorijske priče. I kad smo dobili te informacije, mi smo vrlo brzo i efikasno delovali, promenili smo hotel, otišli smo u sjajan hotel. Centar Vila, u onom Capital centru. Atlas Capital centru, jeste, da. Gde smo imali mogućnost da u onom trouglu nekakve vrste kondominijuma postavimo dobru bezbednost, gde sam vrlo zahvalan ljudima iz policije, a i ljudima iz privatnih tamo obezbeđenja. Izvanredni su bili. Izdržali su velike pritiske, bilo je jedno 5-6 pokušaja da se opet napravi incident. Takođe, ljudi u hotelu fantastični, svaka čast. I naš predlog će biti da ABA Liga promeni hotel, da sve ostale ekipe idu ovdje gde smo mi bili. Znači, time smo to eliminisali, onda smo kroz saradnju sa policijom obezbedili da igrači i stručni štab budu bezbedni i da sama delegacija bude bezbedna. A na terenu, odnosno u sali, sam očekivao ono što se i dogodilo, jer to se videlo tačno da to nije spontano, nego je teledirigovano. Jeste li očekivali suđenje kakvo je bilo u Podgorici? Samo što je došlo do pada Milogoraca. Sećate se da sam ja pričao da svi ti DPS kadovi ili Milogorci mogu da stanu u Moraču. Nešto su sa ovim osveženjem pali u broju. A što se tiče sudija, i to sam očekivao. Mi to pratimo od 2017. godine i tu vezu i taj link koji je napravljen sa tadašnjim komesarom Remsom za suđenje. I kao što vidite, to je sada kulminiralo i došlo je do neke ravni ili ivice opasnog ponora. To što je suđeno na trećoj, a tek na četvrtoj utakmici, pa da vam kažem, to je neviđeno. Ja sam jednom doživao taj faktor iznenađenja, ali stvarno nikada nisam video nigde, a evo, 50 i nešto godina sam u košarci, da kada ekipa izlazi na zagrevanje, ljudi iz kor sita prelaze, ulaze u teren i pljuju igrače u lice. Pričamo o onoj prethodnoj seriji. Tako je, mislio sam da je to vrhunac nekakvog prostakluka, primitivizma i nemorala. Međutim, ovo sad suđenje, pa to je, znate, u četvrtoj utakmici, naročito, pa to je kao da vam je neko iz oka ukrao. I još vam se smeje i još je pri tome arogantan i bahat. Da je pravde i da su nas pustili da igramo košarku i samo košarku, mislim da bi to bilo završeno dole ili u trećoj ili u četvrtoj, no nije se dogodilo. Došli smo, naravno, ovde u Beograd i, kao što ste videli, u jednoj vrlo teškoj, možda to stvarno i nije na oko bila lepa utakmica, ali je to bio sudar dve snažne ekipe, vrlo moćne ekipe sa dobrim igračima i na jednoj i drugoj strani, sa dobrim trenerima. Zvezda je uspela da iznese pobedu. Imali smo publiku i sad će, ja znam, bit će puno lala na koronu i tako dalje. Ali kad vi gledate medije i, na primjer, NBA utakmica, nije važno da li igra neko s našeg područja, Jokić, Bogdanović, puna sala. Naši komentatori kao puna sala, izvanredan ambijent u NBA-u. Pa čekaj, u čemu je problem?
oni u srazmeri broja stanovnika imaju mnogo, mnogo više zaraženih nego Srbija, mnogo, mnogo više mrtvih nego Srbija, a drugo, ne možemo budemo robovi. I ima još jedna stvar, mi možemo sada da pravimo test, jer svi ti ljudi koji su dolazili na ove naše tri utakmice u ovoj finalnoj seriji su evidentirani i s njima je napravljen dogovor, ukoliko se neko razboli, da prijavi, da nam javi. Da. Da počnemo da snimamo, ljudi, aman, pa treba polako da izlazimo. Znam da je ovo nešto tako što je novo i tako dalje, ali kažem vam, a što se tiče suđenja i sada svega, sad moramo da sedemo presek da se i da napravi, napravimo da. Presek. Kako, kuda i po kojim principima ide dalje ABA Liga? Ima li ABA Liga budućnost u ovom momentu? Ima, ukoliko se dovede u red. Šta podrazumivate po tim? I u pravnom sistemu, i u organizacionalnom sistemu, i u košarkaški profesionalnom sistemu sa 100%-nom regularnošću. Znate, tu prave neka fantomska udruženja, sudijska. I tu je predsednik čovek koga je svojevremeno pokojni Čikaraša Šaper 90. godina skinuo sa liste sudija. Nije tu bilo samo pitanje kvaliteta, nego je bilo pitanje kako se osloboditi tog virusa neregularnosti, da kažem korumpiranosti, koji se tada bio uvukao u košarkašku organizaciju preko sudija. Pa sudije ne mogu da budu gospodari košarke. Oni su servis. Tihi servis. Što su manje primetni, to su više kvalitetni. Niko ne može da me ubedi kada vi imate, ali sigurno, vrlo kvalitetne sudije koje naprave 20 i više grešaka na štetu jedne ekipe, da to nije bilo namerno. Znači, kao i mi, sudije su ljudi. I mi u svom životu, profesionalnom poslu, pravimo greške. I oni će napraviti. Ali, razumete, na jednu stranu 20 i više, na drugu stranu 3-4. Pa onim ekspertizama kaže, sudije su grešile na obe strane. Da, globalno je tako, da? Uvijek greše na obe strane. Što su na vašu štetu pogrešili 20 i kusur puta, na moju 3 puta. Pa, razumete? Da. Tako da, organizacioni deo ABA Lige mora da bude potpuno definisan. Na drugi način, moraju da sede profesionalci, ljudi koji znaju taj posao, koji su plaćeni. Znate, vi ste imali direktora ABA Lige koji je primao platu 3.500 evra. O kome je riječ? Krešimira Novosa. A da pri tome, za 5 godina nije promenio akta. Vidite, kad smo mi osnovali ovih 12 klubova. Kako ko ispadne ili uđe u ABA Ligu, taj ko ispadne, ostaje u aktima, treba da prenese tako udele onome da koji ulazi. Ama to ništa nije urađeno. Promenje od 2015. Promenjena je adresa. Nije promenjena adresa. Promenjena su odgovorna lica. Ni to nije urađeno u APR-u. Da bi onda nastala frustracija jer je prošla sezona 19-20 otkazana, tako se kaže terminološki, zbog korone. E, onda je naišao bes i onda su naišli da se udružuju razne korporativne ličnosti, sa korporativnim razmišljenjem, košarka, ni klub, a ni organizacija, ni liga, ni savez, nije korporacija. A tek nije korporacija u kojoj jedan gazda može da radi šta mu padne na pamet. Kome danas treba regionalna liga, ABA Liga više? Srbiji ili ostatku regiona? Ja mislim da svima drugima treba mnogo više nego Srbiji. Srbija može da napravi i to veoma brzo, verujte mi. Na kraju krajeva da ne zaboravimo, Srbija preko javnog preduzeća izdvaja po sezoni 2 miliona evra za ABA Ligu. Jer je vlasnik TV prava MTL Swiss, koji je otkupio ta prava od nekakve, ili otkupio je tu firmu MID, švajcarsku, koja je svojevremeno držala TV prava. I sad je, znači, MTL Swiss, čiji je vlasnik 100% Telekom Srbije. Znači, 2 miliona evra, znate šta, kada bi to išlo na 2 miliona evra, pa i 1,5 milion evra za srpsku domaću ligu, pa to je izvanredna liga. Mi možemo da je napravimo sa 10 vrlo kvalitetnih, eventualno 12 kvalitetnih klubova. Ovakva liga, i da se nastavi na ovakav način, da nama kolo vode ljudi koji su slučajno, ajde nije slučajno, koji su smišljeno upali u košarku da bi pravili svoje biografije.
Mislite neko konkretno? Pa mislim na Bokana konkretno. Ma ima ih još, ali da ne pominjem. Takva liga ne treba nikome. Naravno, takvi se vrlo brzo udružuju. Znate, Zvezda je podnela dve tužbe. Obe tužbe smo mi dobili ne presudom, nego sporazumom. Gde se kaže, sud je doneo rešenje da su tužbe, da je tužba povučena zato što je tužena strana ispunila sve zahteve tužioca. Mi smo tužioc, ABA liga je tužena strana. Tu se pokušava da se manipuliše sa manjim klubovima. Znate, nekim klubovima, uslovno rečeno manjim, ja dolazim iz manjeg kluba, iz FMP-a koji je nekada osvojio dve ABA lige. I razumem potpuno filozofiju manjih klubova u odnosu na velike imena kao što su Zvezda, Partizan, Cibona, Zadar, Split. Olimpija, Split, pa tek onda negde budućnost, bez ikakvog ponižavanja. To je taj redosled stvari. I ja bih voleo, neka budućnost ide, neka raste, neka ova liga ima pet klubova u Euroligi, pa super. Naš region ima puno talenata, puno materijala. I onda te klubove ucenjuju i vidi, Zvezda će da rasturi ligu, vi nećete imati šta da igrate. Hoće li Zvezda imati šta da igra ako se rasturi ABA lige? Znate šta, Zvezda će uvek imati šta da igra. I Crvena Zvezda je toliko veliki brend da nikada neće biti u tom smislu ugrožen. Naravno, verujte mi, Dražene, ogromne su muke da zatvorite godišnji budžet. Tu su priče, tu su lajanja, mi smo državni projekat. Koliko tu je su budžet? Lajanja, onako hokštaplerska lajanja, znate. Ja, kad kažu pojedini likovi, malo pre im pomenuh ime, oni finansiraju košarku, a ja živim od košarke. Pa znate šta, ja ne bi napravio tri hale i ne bi prošla ogroman broj reprezentativaca od 90. godine. Reprezentativaca tada Jugoslavije, nakon toga Srbije i Crne Gore, a sada Srbije, da sam uzimo te pare i kupio jahte, kupio privatne avione, ko zna gde kupio apartmane u nekim velikim gradovima po Evropi, a onda Ilše Švrćko ili nešto kupio nekim egzotičnim ostrovima. Imate li možda neki lanac? Nego smo uložili u tri hale, uložili u igrače, uložili u infrastrukturu. I ja belog dinara niti mi treba od košarke. Meni je košarka velika ljubav i zadovoljstvo, najveća ljubav posle moje porodice. Mada osjećam određeni stepen zamora, iz prostog razloga, što pravo vam kažem, ja imam sad punim 63 godine. Ne znam da li će biti 5, da li će biti 10, nekih bude što više, života nikad dosta, ali ne bih voleo da ih provedem u ludilu. I sa tipovima koji su samo naučili bahato da mrze i da se arogantno ponašaju, koristeći raznorazne jorgane, malo finansijske, malo ekonomske, malo više političke, a da su pri tome nesposobni, pa nivo teško završavaju osnovnu školu. Je li tajna koliki je bio budžet Crvene Zvezde u godini koja je za nama? Budžet Crvene Zvezde izašao ove godine negde, sve ukupno će biti sa svim oko 7.200.000 evra. To je pakleno teško pronaći. Nama je odmah iz džepa izbijeno negdje između 2 i 2,5 miliona evra. Jer nemate karte. Ni sezonske, ni one pojedinačne za utakmice. Jednostavno, takva je sezona. Tu moram iskreno da kažem, ma šta kako komentarisu. I za ovu sezonu i za sve prethodne sam izuzetno zahvalan predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Sad će biti Čović i ovakav Čović. Ne, to je istina. To je istina. I zašto da ne kažemo ono što je istina? Zašto da ne kažemo generalno u svakom poslu? Pa vidi, taj čovjek ima rezultat. A šta imate vi? Isto tako, ako ništa nije uradio, zašto? Jasno ne reći. Tako da, znate, počeli smo da mešamo raznorazne stvari do te mere da postaje iracionalno, znate, postaje potpuno, i zato vam kažem, počeo sam da osjećam određeni zamor, a i taj zamor mi se možda malo povećao zbog nepravde koju je doživeo na košarci moj rođeni sin. On sad prestaje, to su njegove odluke, prestaje sa aktivnim igranjem, ali to je malo gorak ukus. Međutim, kad bolje razmislite, prvo ovo je Balkan, onda ovo je Srbija. Tako je.
tu je, nažalost, takav pristup i takvo ponašanje... Očekujte neočekivano. Postalo uobičajeno. Znači, samo da vodimo računa da ne pređemo crtu gde je ovde loše, dobro, gde je ovde nenormalno, postalo normalno i obrnuto. Tu moramo da svi zajedno se potrudimo i da u svim segmentima života, ne samo u sportu. A kao što znate, sport je ogledalo mnogo čega. Ogledalo društva. Vi se setite, 17. 18. godina, šta se događalo na relaciji budućnost Crvena zvezda. I kako se posle toga prelilo na odnose između dve države. Dve bratske države. Meni je srce bilo puno na mestu, sinoć pred kraj utakmice, kada je cela hala pevala Srbije i Crna Gora jedna familija. Ja sam bio očevidec, pa sam čuo sve to. Tako je. Prema tome, to je narod. To je poruka. A vi, gospodo, koji vodite političari... O politici ćemo u drugom dijelu emisije. Interesuje me da zaokružimo ovaj sportski blok. Da li Nebojša Čović ostaje na čelu košarkaškog kluba Crvene zvezde i da li sa slabim Partizanom ima jake zvezde i obratno? Sa slabim Partizanom neće Crvena zvezda ništa dobiti. Ta njihova shvatanja da Crvena zvezda treba da bude slaba iz prethodnog perioda, mada se to provlači manje više, su bila potpuno pogrešna. Jer toliko pogrešna da slaba Crvena zvezda ili da gotovo da ne postoji Crvena zvezda, pa onda nemate pravog rivala. Nama je potreban i jak Partizan i drugi jaki klubovi. Time samo dižete kvalitet. I time podizanjem kvaliteta vi dajete veću šansu na tržištu vašem klubu, imenu vašeg kluba i tako dalje. A to je onda sve u komercijalnoj funkciji. Znači, ne treba mnogo ni pameti, ni ne znam čega. To je čista situacija. Što se tiče mog daljeg ostanka, meni negde 6. jula, tu 5.-6. Ove godine je 10 godina kako sam Crvenoj zvezdi. I bit će izbori sad početkom jula kod nas. Pravo da vam kažem, razmislit ću. Ne mogu još definitivno da vam kažem. Iz svih onih razloga koje sam vam naveo, na kraju krajeva imam i onako neke zdravstvene probleme i komplikacije posle preležane korone i tad sam zaključio kad me udarilo, a obično smo takvi. Obično smo takvi. Koliko sam zapravo sopstveni život onako zapustio i samog sebe bio zapustio u svemu tome i to nije ništa neuobičajeno. Možete to dok ste mladi, ali kako ulazite u nekakve godine, te mogućnosti se smanjuju, a u tim nekakvim godinama počinjate da plaćate cenu, da ga nazovem, sportskog života iz prethodnog perioda. Tako, iz prethodnog perioda, da. Tako je. Sad moramo da napravimo jednu malu, kratku pauzu, da ispoštujemo naše sponzore, pa ćemo da nastavimo ovaj vrlo zanimljiv i dinamičan razgovor sa nekim zanimljivim temama, osim sportskim. Važi, dogovorimo. Uvaženi gledalci, nastavljamo posle reklama. Budite strpljivi, vrlo brzo smo ponovo sa Nebojšom Čovićem. Poštovani gledalci, vraćamo se ponovo u slobodnu zonu i nastavljamo razgovor sa prvim čovjekom košarkaškog kluba Crvena zvezda. U ovom prvom dijelu smo razgovarali o košarkaškim temama, vrućim košarkaškim temama, a sad bi nekako da pređem i na neke šire teme, odnosno van dvorane košarkaške, da se malo bavimo i politikom. Jer Nebojša Čović nije samo sportski radnik, Nebojša Čović je 90. godina ušao u politiku kao gradonačelnik Beograda, je li tako? Jest. To je bila prva funkcija u tom periodu. Ne, prva funkcija je bila predsednik izvršnog odbora grada Beograda, odnosno predsednik gradske vlade. U stvari, prvo potpredsednik, pa predsednik, a onda nakon toga gradonačelnik Beograda, predsednik najvešće partijske organizacije SPS-a, znači predsednik gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, sve do mog isključenja iz SPS-a 14. januara na dan moje slave Svetog Vasilija.
zbog toga što ja kao tadašnji gradonačelnik nisam teo da potpišem rezultate koji su predstavljali izbornu krađu. Mi smo tada izgubili izbore u Beogradu kao SPS. Mislim da su se ovi zvali koalicija zajedno. Pobedili su, pa neka preuzmu vlast. Mislim, to je elementarna demokratija, inače krađa, gde smo mi kao SPS imali i biračke odbore, i izborne komisije. Potpisivali svu dokumentaciju. Sve, tako da na kraju to se sećate da se završilo lex specialisom. I da je to, to je i Milošević posle priznao, to je njegova kapitalna greška. Čovek je došao posle Dejtona, nakon, pre Dejtona je bio balkanski kasapin. A onda princ Dejton. Faktor mira i stabilnosti posle Dejtona. I uđe se u jednu takvu grešku koja je, mislim, napravljena pod uticajem njegove supruge. Njih nema sad, nažalost, nisu više živi. Ali to mu je ogromna greška i ja sam mu tada, u tih nekih 50 i nešto dana, pokušao da objasnim i kod njega kući, na raznim sastancima. Znate, interesantno je, ja dolazim kod njega kući na sastanke, pri tome imam 300.000 ljudi koji opravdano protestuju po Beogradu, a od njega odlazi sa razgovora Vuk Drašković. Ja odlazim, kod njega dolazi Zoran Đinđić. Tako da, interesantna je situacija. Ja kao član Socijalističke partije Srbije, toga se nikada nisam stideo, a ni danas se ne stidim, iako više naravno nisam. Sam mu objašnjavao šta je realnost i išli smo dotle da sam mu ja u jednom trenutku kod njega kući rekao da talas koji se diže takvim pogrešnim pristupom će skinuti njegovu glavu i odneće je u Hag. Još tada. To je bila 96. na 97. godinu. No, završilo se kako se završilo. Kako pamtite da... Milošević? To je čovjek koji je znao veoma brzo da misli. I dosta politički opremljen, ali kako je vreme prolazio, dozvolio je sebi da se okružuje sa sve lošim i lošijim saradnicima. I mislim da je bio pod ogromnim uticajem njegove supruge, koja nije pobegla od Brozovog vremena. Ona je mislila da je Milošević Tito posle Tita. Napravio je velike greške koje je i on lično i njegova porodica platili, ali Boga mi smo i svi mi platili. I u ovoj zemlji i u čitavom regionu. Međutim, neke stvari je pitanje bilo da li su mogli da se izbjegnu uopšte. Raspad zemlje je bio planiran odmah, mora se gleda istorijski koncept, kontekst svega. Odmah nakon pada zida Berlinskog se krenulo na razbijanje Jugoslavije, koja je mogla da se sačuva verovatno i kao konfederalni model, ali nije to odgovaralo spoljnim silama. Tada je Nemačka bila u stalnom naletu i zato ja stalno pominjem kad je u pitanju Nemačka, protiv koje apsolutno nema ništa niti protiv nemačkog naroda, ali nemačka politika je takva. Nju ne smeta da gledate bez istorijskog konteksta. Teško nam opraštaju, ja mislim da nam nikad neće oprostiti ni prvi, ni drugi svjetski rat. Stalno smo bili nekako neka brana koja je zaustavljala njihove... Planove ideologije. Planove i ogromne interese. Pa dobrim delom se to i sada događa. Znači, mislim da raspad Jugoslavije nije mogao da se zaustavi, jer je to bilo spolja planirano, a onda i dodatni napad na Srbiju i pokušaj dezintegracije, otkidanja, otimanja naših teritorija i tako dalje, što još uvek traje. Jer ne zaboravite, mi imamo 17% teritorije Republike Srbije ne pod nadzorom Ujedinjenih nacija, ne više. Od 2008. pod okupacijom. A ko je bio 2008. godine na vlasti? Pa tad je proglašena nezavisnost, jednostrana nezavisnost Kosova i Metohije. A znate, 2008. su bili, Koštunica nije, on je otišao. Ali bio je Tadić i cijela ova kompanija. Ja sam se bavio nakon toga i kao potpredsednik vlade i u jednom kratkom periodu u onom nesretnom vremenu atentata i ubistva premijera Đinđića
i kao predsednik, vršeći predsedničku funkciju vlade, bavio sam se i nečim što je bilo namešteno kao alternativa da ako ne dođe do demokratskih promena 5. oktobra 2000. godine, da se onda nastavi dodatni pritisak daljom destabilizacijom, i to bezbednostnom destabilizacijom Srbije, a to je bio prostor juga centralne Srbije, opštine Preševo, Bujanovac i Medveđa, gde su sve one modele, samo nešto u manjoj formi, za početak, koje su primenili na Kosovu. Znate, Albanija kao država, ona nije nevina. Ona je izvršila agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju u to vreme. Vi ste imali na severu Albanije kampove, pripremu, uz veliku logističku pomoć stranih stručnjaka, vojnih, i onda je to sve prebačeno kao oružani napad, UČK i tako dalje. To je isto urađeno samo u Kosovskom Pomoravlju i pripremljeno za Preševo, Bujanovac i Medveđu, i onda je kulminiralo. Pošto su se ovde dogodile demokratske promene, ipak je to, kako da kažem, taj čir morao da pukne. I oni su krenuli na Preševo, Bujanovac i Medveđu, ali se onda međunarodna zajednica tako postavila da nam je pomogla da to zaustavimo i da ne eskalira. Mi smo ih razoružali i završili celu tu priču. 2004. godine, kada je došlo do promene vlade, ja sam krajem 2001. dobio zadatak kao potpredsednik vlade, odlukama tadašnje savezne i republičke vlade, da vodim kao predsednik koordinacioni centar za Kosovo i Metohiju. Samo sam zatekao katastrofalno stanje. Opšte rasulo, ne albanske nacionalne zajednice, prvenstveno mislim i na srpsku, i na crnogorsku, i na sve ostale. Mi smo postavili planove, ti planovi su usvajani i kod nas na vladama i na Savetu bezbednosti čak i u NATO-u. Da bi promenom vlade 2004. godine se sve to pretumbalo. I tad je napravljen prvi pogrešan iskorak. Mi smo tada počeli da bežimo od Saveta bezbednosti i da idemo ka Briselu, u tom periodu više ka Beču. Pa Austro-Ugari nikad ništa dobro Srbiji nisu doneli. Opet istorijski kontekst. Naravno, sad su druga vremena, demokratija, sve pliva u raznim interesantnim rečima, floskulama, novogovora. Malo treba čitati i Orvelov novogovor, jel da? Sve to pliva, sve to ušuškano, mašnica i tako dalje. Međutim, time je izgubljen tempo i postepeno je taj tempo gubljen. Pri tome imali ste i političke strukture koje i ljude koji su procenjivali u razgovorima neformalnim, i to visoko pozicionirane, koji su govorili, ba dobro, vi znate da, strancima, vi znate da mi i ja znamo, i mi znamo da je Kosovo gotovo, to je izgubljeno i tako dalje, ali, znate, mi još ne možemo to javno da kažemo, pokušavajući na taj način da se dodvore strancima, kao da ih oni postavljaju. A moram da vam kažem iz ličnog primera, da svi koji to rade, i oni koji to danas rade, ma na kom prostoru prave ogromnu grešku. Kod inostrane politike, vodećih, ključnih zemalja, vi ste dobri, malte ne, i dobit ćete Nobelovu nagradu ako date i deo svoje zemlje i teritorije. Eto, vi ste odjednom prosvetlili. Ali kada to sve završite, bit ćete spakovani i potapšani po namenu i, ajde da upotrebim taj žargon, onako, puna u zadnjicu. Da vas vratim malo na Kosovo i Metohiju. Prvo i osnovno pitanje koje bi vam postavio. Da li je nacionalna tragedija Srbije i Srba da predsjednik koji je legitimno izabran na izborima bude izručen Hagu? Mislim na Slobodana Miloševića. To je jedna stvar. Druga stvar, u medijima, pa čini mi se, više od jedne decenije traje raznorazna pisanija, polemike i sve ostalo, da je Nebojša Čović pokrao pare na Kosovu i Metohiji, da je taj novac, a to nije, kažu, mali novac, nego milioni, prebacio u Srbiju i krenuo da pravi svoju imperiju. Ajde da krenemo od ovog prvog. Znate šta, pozicija predsednika tadašnjeg Slobodana Miloševića gotovo da nije mogla da se brani. Međutim,
znajući njega, mislim, radili smo zajedno i imali jako, jako puno kontakata. Opet taj pogrešan uticaj njegove supruge. Lično je imao ponudu da dva, pa čak i tri puta napusti zemlju. Posle 5. oktobra. Tako je. On to nije hteo. Iz prostog razloga što toliko je bio veliki i odvratan pritisak posle 5. oktobra u vezi Haga. Naravno, bilo je nas koji smo govorili da ne treba podleći tom pritisku, jer to je bila priča onako klasične šargarepe, sa štapom, naravno. Samo vi to završite, sve ćemo mi da damo Srbiji. Što je laž, što je licemerje. Na kraju krajeva vreme je pokazalo. Pa kad je to završeno, ne znam, sa Miloševićem, onda se nastavilo dalje. I stalno novi zahtjev. I danas traje, čini mi se. I danas. I stalno novi zahtjev. Znači, to su laži. To su prevare, to je licemerje. Kao što je svaki, kao što ni jedan sporazum sa Kosovom i Metohijom nije sproveden, ne samo od albanske strane, nego i od međunarodnog faktora. On je garant. On je medijator u razgovorima. Ajde Srbija nešto ne sprovede. Šta bi radili? Tako da, to jeste ružan deo naše istorije. Međutim, znate kako, nema baš puno prostora za emocije u politici. Ako vi morate da sačuvate i državu i građane, onda pojedinačne cene su takve kakve su. Ali i on je bio tvrdoglav, kažem, po čijim utice, mislim da je napravio grešku. Mislim da je napravio grešku, jer znajući njega, on je bio racionalan čovek. On je morao da bude svestan da otišao, ne otišao u Hag, za njega pravde nema. Ne zato što to neko želi od nas. Ali on je bio oličenje jednog vremena na kome ili preko koga su hteli da operu ruke i svoje karijere mnogi zlikovci. Poput Clintona, Blaira, Schrödera i ostalih. Albrightove. Albrightove i tako dalje. Znamo taj spisak imena raznoraznih, sjećate se. Tih svetskih gorostasa po znacima navoda. Tako je. I on je morao to da zna. To je takav potencijal. E sad su malo nešto drugačije vremena. Sad su neki drugačiji prostori, samo kad vodite politiku morate da vodite računa o tome. I da su oni bili spremni da razvale sve. Kao što su razvalili Libiju, kao što su razvalili Irak, Afganistan i tako dalje. I da napreme nesretnu teritoriju. Teritorija kao teritorija da nema ljudi, pa nek bude i ovako i onako. Ali ti ljudi, kako žive tamo? Šta se s njima događa? Koje muke prolaze? Znači, desilo se to što se desilo, nije tu bila velika sinhronizacija ni u samom DOS-u, ali to nije moglo da se izbegne. Mogao je on da izbegne. Ko je povukao poslednji potez u tadašnjem DOS-u da Milošević bude izručen? Pa dobro, to je vodio i sam predsednik vlade, mislim. Zoran Đinđić. Naravno, ali i ostali u vladi su se saglasili prema tome. Jeste vi bili za izručenje? Pa ja nisam bio ni za ni protiv, ali nisam ništa ni radio da bi to sprečavao. Osim, kaže vam, što je imao direktnu ponudu. I u razgovorima mojim sa Mrkonjićem je imao nekoliko puta takve ponude i to vrlo garantovane. Jer ja mislim da bi to bilo pravično. Na kraju krajeva najpravičnije bi bilo da Miloševiću se sudi ovde u zemlji. Za sve ono što je uradio. Unesrećeno je jako puno ljudi. Srbija je primila jako puno izbjeglica. Milion ljudi koji su ostavili sve za sobom i tako dalje i tako dalje. Ali takva je bila situacija, takav je bio pritisak i to se dogodilo što se dogodilo. Da vas vratim na pitanje o... Niti ja bežim tu od bilo kakve odgovornosti. Mislim, to je realnost. Da vas vratim na pitanje o novcu. Da li ste opljačkali? Da, idemo na to. Ja sam malo pre napomenuo kad sam došao na mesto predsjednika Koordinacijog centra za Kosovo i Metohiju i kad sam prešao na prostor dela u to vreme naše teritorije pod kontrolom Ujedinjenih nacija. Ja, verujte mi, nisam mogao da verujem šta sam zatekao, u kakvim je mukama živela srpska nacionalna zajednica.
Vi na severu Kosova i Metohije niste imali ni jednu društvenu ustanovu, školu, obdanište, sve što je državno, a da nije bila popunjena interno raseljenim licima, izbeglim ljudima sa prostora drugih delova Kosova i Metohije. U enklavama to su logori. Ajde da ih ne nazovem koncentracioni logori, ali to je na tom nivou. Samo što je žica falila okolo. Onda smo krenuli maksimalno da postavljamo programe, da postavimo organizaciju koordinacionog centra koja je trebala bude pandam UNMIK-ove organizaciji sa 7 stubova, ne znam, pravosuđe, bezbednost, ekonomija, tako dalje i tako dalje. Da jačamo naše institucije na prostoru Kosova i Metohije, počevši od okruga i opština. Znate, predsednik okruga je bio okružni koordinator u koordinacionom centru. I birala ga je vlada Srbije. Predsednik opštine je bio opštinski koordinator u koordinacionom centru i birala ga je vlada Srbije. U tim svim vremenima. Onda uspeli smo da potpišemo taj sporazum sa Hekerupom, koji je jedan od najboljih sporazuma koje smo potpisali. I to je bio razlog da se izađe na te prve izbore, kada je i pokojni patrijarh, njegova svetost Pavle, pozvao Srbe da izađu. I izašli smo, osvojili preko 20 i nešto mesta, koalicija Povratak. Međutim, Srbi su bili očigledno i tada ikebana. Ništa se tu nešto značajno nije pomeralo, a ni do danas se nije pomerilo. Vi imate 200.000 raseljenih ljudi. Nije se vratilo ni 3%. Niti može da se vrati. I ono što se vratilo, i ono sve što smo obnovili, gradili, postavljali, i razrušene crkve, i manastire, i tako dalje, i škole, i vraćali ljude u pojedine sredine, između ostalog u Osojane, da je jedino koliko toliko uspelo, oni su 17. marta 2004. skoro sve to zapalili, krenuli da unište, sećate se. Da, pogrom kad je bio. Naravno. I to je bio jako težak posao. Kada vi krenete na prostoru Kosova i Metohije da otkupljujete stanove, je li vam to liči nešto poznato? Ali u ovom slučaju albanske i nesrpske. Vi ne možete raspišete konkurs u politici. Drugo, vi to ne možete raditi direktno iz same vlade. Nego to moraju da rade ljudi koji su na terenu. I to je urađeno. I to je krenulo. I to se danas da radi. I izgrađeno je jako puno i objekata, i zgrada, i asfaltirano. I celo Kosovsko Pomoravlje po njihovim komisijama nakon zemljotrasa adaptirano. Ali Nebojša Čović nije odgovarao zato što za mene međunarodni faktor ne predstavlja impresivni autoritet. Ako ja vidim šefa OEBS-a, pa dobro, šta je problem? Okej, vrlo poštujem i tako dalje. Niste uzeli pare? Ali ja nisam, sad ću da vam kažem, ne, pa da ja da sam uzeo pare, ja sam otišao 2005. Pa to bi se videlo. Niti imam bilo gde, a drugo mislite da nisam proveravan. I analiziran, i traženo, svašta nešto. Nego je to jedan sistem pakovanja da vas diskredituju. Da smo kod diskreditacije. I to je permanentno rađeno. Jedna dimenzija je priča oko Kosova i Metohije, druga dimenzija je Ćoki. E, upravo sam to htio da vas pitam. Ja oko Kosova i Metohije nisam teo da popustim, niti mislim da bilo ko treba da popusti. Ni mikron. Ni mikron. Ma kakvi autoriteti bili. Pošto vam ništa nisu mogli, pa dobro, imate spin majstore koji krenu i onda krenu da vam pakuju takve afere. E pa kad smo kod Ćokije, to sam htio da vas pitam. Tako da ja po pitanju jednog i drugog veoma mirno spavam, verujte mi. Te priče, krađe i ostalo, neka ide to na njihovu dušu i neka se njima, neka oni to sve što misle da sam ja ukrao, evo, uzmu i tako dalje. Ali vi ste imali period u kome je SBPOK, pa i tužilaštvo za organizovani kriminal, bio u funkciji Zapada. Upravo zarad diskreditacije mnogih ljudi. Kad pogledate kako je ko prošao od lidera DOS-a, lidera pod navodnicima, vrlo lako možete zaključiti ko je kako se borio i kako se trudio za svoju zemlju, što nam je bio posao, jel? Ovo ću da vas pitam, jer smo kratki sa vremenom da završimo ovaj drugi blok, pa me interesuje
da mi kratko kažete, u medijima se pomenuli ste sami, a to je bilo i moje pitanje, čovjek pod pseudonimom, oni su ga krstili u medijima Ćoki, dovodio se u vezu sa likvidacijom bivšeg premijera Zorana Đinđića. Da li je Ćoki gospodin Nebojša Čović? Ja nosim naočare, ali me niko nikada nije zvao Ćoki, moj nadimak je ili Neša ili Čova. A neću da širim dalje priču, ali ću vam reći da Ćoki je još tu ponegde u regionu. Taj Ćoki. Tako je, tako je. I vi znate ko je taj Ćoki, neću pretpostavljam. Pa pretpostavljam da sam skoro siguran da znam. I to vam je takođe spin priča i to vam je takođe diskreditacija. Jer kako se oprati od nečega u čemu ste direktno učestvovali i odgovorni ste? Nego da prebacite na nekog drugog i da iskonstruišete razne priče na tu temu. Ja nikada nisam pozvao ni na jedan razgovor, niti u policiju, niti bilo gde po pitanju atentata na predsednika Đinđića, a sa mnogim stvarima u celom tom slučaju, bez obzira što je on pravosnažno i rešen, nisam saglasan, jer pravo da vam kažem, fizički, matematički, mehanički nisu logične, ali nije moje. Ima ljudi koji se time bave. Naravno, ja trpim štetu, vidite da se i to Ćoki i ovo oko Kosova i Metohije upotrebljava i zloupotrebljava i u sportu i ostalim stvarima. Na sreću, ja sam tu, nigde nisam otišao i uvek sam spreman svakom da pogledam u lice, ali i da onome koja je na suprotnoj strani kažem šta po nešto imam i ja u dokumentaciji za njega. Da ne bi menjali teze. Hvala vam za ovaj drugi blok našeg zanimljivog razgovora. Poštovani gledalci, idemo na još jedan kratak blok reklama i nastavljamo razgovor sa Nebojšom Čovićem. Ostanite uz Prvu. Poštovani gledalci, ponovo ste na Prvoj televiziji, nastavljamo slobodnu zonu i nastavljamo slobodan razgovor sa gospodinom Nebojšom Čovićem. Išli smo od sportskog terena preko političkog u Srbiji, pa nekako je red da završimo sa politikom, ali u Crnoj Gori. Sa predsjednikom Crne Gore ste 90. godina igrali košarku s Milom Đukanovićem. Bili ste partneri na saveznom nivou, tadašnja partija kojoj ste vi pripadali, Demokratska partija socijalista. Danas, kad pogledate iz ove perspektive, šta je uradio ili nije uradio Milo Đukanović za ovih 15 godina? Znate kako? Kako prolazi vreme, kako mi kao ljudi starimo, mi se nešto i menjamo, jel? Dobro, prirodno. Ali, naravno, i malo izgledom, a i razmišljanjem, iskustvi smo. Ali, takve promene koje su se dogodile kod Mila Đukanovića, to je nešto toliko neuobičajeno da je to ili bolest, što ne mislim da je, ili klasičan interes proistekao iz toga da neki drugi ljudi imaju o njemu pune fioke i da ga kroz to onako disciplinuju. Mislite da imaju? Ja mislim da imaju. Znate, sa strane? Vrlo je diskutabilno njegovo učešće u Srebrenici. Za velike analize. Njegovo učešće u proterivanju muslimana. Deportaciji muslimana. Njegovo učešće u Dubrovniku. I da otvorno dalje. Cigarete. I sve ostalo što je praškovito, jel? I tako dalje, i tako dalje. Međutim, on je vešt, vidra je u svemu tome i on se prilagodi u situaciji. Krene na Miloševića kad je on procenio da Milošević pada. Onda ne podrži DOS, sećate se. Da. Onda kreće odmah nakon toga sa svojim prijateljem Selanom na priči oko upravljanja državne zajednice kao predigre za razdvajanje Srbije i Crne Gore. Nakon toga, sve to što je radio dole i na referendumu, to nisu baš čiste stvari. Ja kad to kažem, ja verujte mi, apsolutno nemam ništa protiv nezavisne Crne Gore. Niti imam bilo šta protiv, ako se neko po nacionalnosti zove Crnogorac. Vi ste poreklom iz Crne Gore? Tako je, ali ono izvorno poreklo svih nas je srpsko, pa šta ja da radim? Sad, ako to neko hoće da obriše, to je ono što je mene strašno pogodilo kod njega, taj stepen licemernja, to je pokvareno. To je pokvareno. Bez obzira što svi misle da politika nije moralna, ne, ona je vrlo moralna.
i treba da se igra u okvirima vrlo jasnih pravila. Ne može svašta. A naravno, to političari prikrivaju nacionalnim, kao štite naciju, pa štite državu, pa drži prži narod, to su i sve organi. U njegovom slučaju to je stvarno postalo i licemerno, pri tome to bogaćenje, to arčenje, ta bahatost, glumeći nekog lažnog cara, Mila Malog ili jel, po nekim Šćepan Mali, neverovatnim pristupima, i tu je došlo do žestoke, naravno, konfrontacije. Ja nisam mogao da verujem da čovjek toliko može da se transformiše i da tako nastupa. I na kraju, krenuo je da briše ceo taj identitet, srpski. Takođe da krenuje na Srpsku pravoslavnu crkvu. A na talasu srpskom je došao na vlast 1989. Apsolutno, pa uzmite, pa imate sve izjave i oko Hrvatske, i oko muslimana, i Bošnjaka, sve šta je pričao, pa kad to stavite u kontekst, prošto ne možete da verujete da je to isti čovek. Da li je Đukanovićev režim birao predsjednike Srbije? I uticao on je, na izbore u Srbiji? Đukanović je napravio takav sistem da imao jako velike uticaje i u nadzemlju i u podzemlju Srbije. I u toj, u svim strukturama. To je nešto manje danas, ili da kažemo značajno manje, zbog svega što se događa, što ja mislim da je njemu istekao rok upotrebe. Nažalost, ova nova crnogorska vlada te nekako nema taj stepen efikasnosti. Možda nisu baš dobro izanalizirali šta je DOS radio posle 5. oktobra i koliku cenu smo posle toga svi platili, jer nije bilo efikasnosti. Kad to ne kažem, ne mislim na osvetničku varijantu, nego mislim na varijantu zakona. Čekaj, treba da odgovaraš za neke stvari, za inflacije, inflatorna bogaćenja i tako dalje. Pomenuli ste DOS, pošto ste bili aktivni učesnik u DOS-u. Napravite mi paralelu, jer smo se dotakli priče o novoj vladi Crne Gore. Da li je moguće da partije koje učestvuju na izborima, a vi ste učestvovali 2000. godine kao partije i politički subjekti, alternativa je bila. Tako je, kao veliki politički subjekt, da li je logično da nakon izbora ne budete dio vlasti, kao što se sada dešava u Crnoj Gori, da partije koje su pobijedile nisu vlasti? To nije logično. To je nekako zabilježeno? Onako ekstra neobično. Ali sad tu treba poći od toga, pošto u politici nema ono časna reč. Ni pionirska čak? Nikakva. Mora sve na papiru da bude. Postavlja se pitanje, ja to ne znam, iskreno ne znam, da li je potpisan predkoalicioni sporazum, pred izbora, koji smo mi napravili bili u DOS-u. Zbog naše šarenolikosti, to je vredelo koliko je vredelo. Posle 6 meseci je počelo se raspada, jel? Takvi smo. Jer tu stalno imate onaj faktor, e, dobro je, a sad malo mi, po svim osnovama. Ne znam zašto to nije napravljeno, ako stvarno nije napravljeno. I bez obzira što nije napravljeno, znate, nelogično je, ja mislim da je tu srpski blok. Eto, sad će opet reći Beograd, pa Srbi, srpski svet, pa jeste, pa maligna srpska, srpski uticaj i Beograda i tako dalje. Srpske partije su iznele sve na leđima. Naravno, tu mislim prvenstveno na Demokratski front, uz uvažavanje svih drugih. Svi su dali određeni doprinos. Pa i samog premijera su izneli. Zdravko je moj kolega sa fakulteta odavno, nikad nisam ni čuo ni da se bavio politikom, niti bilo šta pre ovih izbora, zna se ko je izneo. E sad, to je sad taj spoljni uticaj. Ono malo pošto smo počeli, vrlo kratko, greše svi koji misle da će napraviti, to pričam iz iskustva, 30 i kusur godina javnog života i politike i raznoraznih funkcija koje sam prošao. I raznoraznih, i lepih, i ružnih, i teških razgovora i sa domaćim i sa međunarodnim faktorom. Greše oni koji misle da će praviti svoju političku karijeru i startuvati svoja politička mesta po tome što će ići u ambasade po mišljenje. Bilo koje da su ambasade. Naravno, prvenstveno mislim na zapadne. Jako puno greše. Jer ja mislim da je ta ideja proistekla iz tih ambasada. Zašto? Pa iz straha
da ne, nova vlada ne uradi nešto što je trebalo da uradi i što je mogla da uradi. I ja ih dobro ne osuđujem, a to je da povuče priznanje Kosova i Metohije. I ništa više. Naravno, onda idu zakoni. Ovaj zakon o crkvi, potpisivanje ugovora, ja ga tako zovem, ovaj o tužilaštvima, koji je jako važan. Jer ništa bez toga neće moći da se uradi. Nažalost, to nije urađeno, a zbog tog straha oni diriguju i pokušavaju da eliminišu, eto, Demokratski front, zato što je neko kao... I onda se napravi, izmišlji se priča, napravi se manipulacija, kombinacija. Mnogo idu u Beograd po mišljenje, to je sada, onda milo krene velikosrpska hegemonija, šovinizam, agresija. Aman bre čoveče, šta ti deda nosio na kapi? Ili pradeda? Drugo, ne znam da li je kršten, pošto je bio komunista, ali gde si kršten? Kod Maraša? Miraš. Milaš. A Miraš. Da, ne znam kako zovu ti, ali mislim... Tako da, to je ogromna greška. I to se, nažalost, nastavlja. Ja razumem da je Crna... Ali verujte mi, kad bude teško Crnoj Gori, ona nema koga, ili Srbiji, nema koga prečeg da se okrene, nema, nego Srbiju. Pomenuli ste da je gospodin Zdravko Krivokapić mašinac kao i vi, je, kolega ista, sa fakulteta. Ista smo generacija, ista katedra. Kako on gledate... je magistrirao i ja na toj istoj katedri, posle on čovjek otišao u Podgoricu da doktorira. Kako gledate ova najnovija dešavanja od prije par dana vezano za potpisivanje temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom i velike, pa što ne reći, teške obmane i ucjene kojim je Krivokapić pokušao da ucijeni sabor? Neverovatno nespremno, trapavo, nepotrebno urađeno. Ne. Koliko se crkvi nanosi štete? Ja ne razumem, verujte mi, ne razumem takav potez. Ne razumem takav potez. To ne može, hoću, neću, mogu, ne mogu. To je jedna od prvih stvari koja je trebala da bude urađena. Na tom talasu je promijenjena vlast. Upravo zbog toga. Na talasu litija je došlo do promjene vlasti. A to još uvek nije urađeno. A neobično je da se to tako radi. Prvo, mi ili ljudi koji sede u vlasti ne treba da se mešaju u poslove crkve. Drugo, drago mi je da je Joanikije, vladika Joanikije, izašao i ogradio se od toga, bez obzira što neki mediji pokušavaju to, ono, šibicarenje de kuglica, da zamene teze. Drago mi je da je tako nešto izjavio. Dalje, neka crkva sama bira mitropolita. Neka oni vode svoje postavlje. Ne mogu ni oni da postavljaju predsednika države, a ni mi ne treba da se mešamo u sve te stvari. Ne znam zašto, stvarno mi nije jasno zašto je to Zdravko uradio. Nije moje, verujte mi, da se mešam u unutrašnju politiku Crne Gore, niti hoću, ako ne mogu da pomognem. Ja ne skladam... Da li ste vjernik Srpske pravoslavne crkve? Ali sam vjernik, drugo, ja sam dobitnik ordena Svetog Save prvog stepena, prvog reda. Na tome, znate, a opšti je napad na Srpsku pravoslavnu crkvu. Kaže, kosovska baština. Koja je kosovska baština? Razumete, pa napad s te strane, pa dole napad od Makedonije, pa napad iz Crne Gore. Ajde, manje više, sa Hrvatskom je to rešeno, ali tamo imate drugi problem. Pa gotovo da nema Srba. Eto, u punoj priči međunarodne zajednice o multietničkom životu. Srbi očišćeni svuda. A onda je to multietnički život. Ali dobro, da se vratim na Crnu Goru. Ja samo poručujem mom dragom kolegi da valja u politici vratiti se i na inženjerska razmišljenja. Inženjeri razmišljaju preko matematike, a ovde da ste primenili matematiku ne bi napravili grešku. Znam da mnogi ne vole matematiku, ali nekako matematika i logika su carice naših mozgova. Samo to neka postavi. I drugo, da nema takav stepen promenljivosti. Ne možete biti od čovjeka koji ste u litijama pričali ono što ste pričali. Ljubili trobojku. Tako je. Doći a sad je to za šest obrnuto. I naravno, ja ne mislim da, bit ću sad direktan, ne mislim da politiku Crne Gore možda vodi američki ili britanski ambasador. Pardon, to su dve dame, koliko se sećam. Znači, vesele su. Dobro, možemo da se radujemo i veselimo. Evo, ovaj naš ovde, on voli roštilj. Pa imam prostora i za to, je li tako? Da. Vrlo
brzo nam je proteklo ovo vrijeme. Ostalo mi je još jedno pitanje sportsko, da vas vratim na početak ove priče. Da li Zvezda može da igra Final Four Evrolige? I da li je to san Nebojše Čovića ili je san da Zvezda osvoji Evroligu? Moj san u svakom slučaju jeste, verujte mi. Ja u toj sportskoj karijeri, pa samo nismo osvojili ništa u Evrokupu. Sa FNP-om smo igrali polufinale Evrokupa svojevremeno. I nismo, eto, nismo se popeli u Evroligi. I voleo bi da to, inače sa reprezentacijama imam sve. Kao predsednik Košarkaškog saveza Jugoslavije i ostalo. To je nekako onako realan cilj, ali za to je potrebno jako puno logističkih stvari. Jedna od ključnih su stabilne finansije. A ja ne mogu da očekujem stabilne finansije, iako nam država dosta pomaže, u otprilike, da znate, da ne bi bilo mistifikacije, to se kreće od 25 do 35% našeg godišnjeg budžeta. Ne mogu da očekujem da se tu odjednom okrenu prioriteti, ali da bi napali to mesto... Prvo mesto ili Final Four? F4, da bi napali, trebao bi nam budžet, ali samo za prvi tim. Samo za prvi tim. Kad to kažem, stručni štab i svi igrači, pa preko 10 miliona evra. Ja te pare ne vidim. Nažalost, možda ćemo da nekako spakujemo, ali mi funkcionišemo tako što kad počne sezona, bio bi red da imate, postavljen budžet koji imate i da imate već obezbeđena sredstva i potpisane ugovore za taj budžet. Evo, 10 godina sam tu. Nijedne godine nismo imali više od projektovanog, potpisanog, najviše smo imali 40-45%. Onda sezona, bitka na terenu, ali bitka i van terena. S tim što ovde bitku van terena u ekonomskom i komercijalnom smislu mora voditi i s ovim čavušima koji nas, koji dezavuišu i ruše ligu. A pri tome, nevjerojatno, njima je potrebnija liga. Znači, ja nemam nikakav lični problem ni sa Bokanima, ni sa Brejtorisom u principu u životu. Ali ne dam da se radi na taj način. I tu opet dolazimo na polje diskreditacija. Ja sam inženjer. Moja škola nije previše fleksibilna. Mi radimo na mikrone, možete zamislite. I ja poštujem dogovore. I vrlo sam tvrd u dogovorima, a isto tako sam tvrd u odbrani naših ideja i mojih ideja i planova. Što ne znači, ako vi imate bolje argumente, ja ću prvi reći, pa vi ste u pravu. Nikakav problem, mogu li ja tu nešto da preuzmem od vas? I drugo, meni je život takmičenje. Ja se ne bojim sposobnih ljudi. I od sposobnijih od mene, i tako da ja sam spreman da od njih učim, ali ne volim folirante, da vam kažem. Ni u jednoj svojoj oblasti nisam voleo folirante. I ne padam na glavu na nekakav autoritet, predsednik saveta ovog bezbednosti, Vasione, sve u redu. Iz prostog razloga što ja isto ne mogu da potcenim naše obrazovanje. Pa ljudi, mi smo učili neku školu. Pa nismo ispali iz nekog kamiona tamo. Da. Tako da, evo, drago mi je da smo napravili ovakav razgovor. Napravili smo ovakav razgovor. Ja ću vas zamoliti da obećate da ćemo uskoro praviti i širi ovaj razgovor, možda čak i u Podgorici, što bi bilo onako idealno, pošto ste sami rekli da ste porijeklom iz Crne Gore. Jesam. Moje očevo poreklo mog oca je kompletno crnogorsko. A moje majke je Šumadija Aranđelovac. Znači, spoj. I imam još jednu specifičnost. Kod mene su se partizani i četnici odavno pomirili i napravili zajedničku porodicu. Otac mi je iz Prvoboračka, Prvoborac, mada nikad nije bio član Saveza komunista, a majka mi je, kako to kažu, četnikuša iz četničke porodice. Ravnogorka. Tako da, kod mene su se dva antifašistička pokreta ujedinila u jedan. Tako je. Jer ja i četnike smatram antifašističkim, bez obzira na
na greške koje su napravili, ali znate kako, greške se povećaju jer pobednik piše istoriju. Tako je, to je uvijek i bilo. Tako je. Gospodine Čoviću, hvala vam što ste bili dio Slobodne zone i što smo imali priliku da nas ugostite u vašoj kancelariji, da obavimo ovaj zanimljiv razgovor. Hvala i vama puno na svemu. Poštovani gledalci, to je bila još jedna subota i još jedna Slobodna zona. Vidimo se sljedećeg vikenda, tačnije ponovo u subotu u 20 časova. Do gledanja, prijatno i doviđenja.